razumeš? Pa evo zastava koju ti imaš, to je zastava Skenderbega, samo što je ovde beli dvoglavi oro, a ovo je Skenderbeg imao crni, zato što je on bio knez. Pa nije mogao da ima belog dvoglavog orla, to je pitanje heraldike, ali ljudi ne znaju istoriju. Ali ima istog dvoglavog orla. A šta predstavlja dvoglavi oro? Dvoglavi oro predstavlja dva heruvima koja su čuvala kovčeg zaveta, gde su bile 10 Božjih zapovesti. Znači, Bog je nama dao da mi čuvamo Božji zakon. To je simbol dvoglavog orla koji imamo mi, ima na ruskoj zastavi, na zastavi Crne Gore i na zastavi Albanije. Znači, tu gde su najjači Srbi bili, oduvek. Tu imaš dvoglavog orla. Znači, mi treba da budemo čuvari morala, Božeg zakona. To nam je Bog dao. Ljudi ne znaju što znači dvoglavi orao. Isto ko, i onda oni kažu, ne znam, ljubi neprijateljsku zastavu. Polupismeni ljudi, tako isto i za obrezanje. Neću da budem musliman. Pa budi Srbin, brate.